uveravam ovde, nikom se nisam poverila ovde u smislu da bi mogli nešto meni da... Da može posle sa tom informacijom da manipuliše sa mnom. Eto, tako barem da se izrazim. I rekla bih, kad bi morala nekog da biram... Moram nekog da biram. Pošto moram nekog da biram, izabraću nekog ko lično manipuliše sa mnom. Ići ću sa Jovaninom teorijom, znači lično ko lično manipuliše sa mnom. Ja svesno to sam dozvolila u više navrata. To je naravno Slobodan. Svesno sam dozvolila u više navrata manipuliše. Ja sam vrlo dobro znala, ali to nikad nije nesvesno. On ne zna da manipuliše ljudima, to je sigurno, ali ja sam svesno to dozvolila.